Članovi privremenog organa grada Kraljeva zasedali su treći put i razmatrali 15 tačaka sa dnevnog reda. Nacrt odluke o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2024. godinu na teritoriji grada Kraljeva bila je prva tačka. Cene su određene po zonama i u našem gradu ima 6 zona, a ono što je predsednik privremenog organa dr. Predrag Terzić istakao jeste to da uprkos uvećanju cena na tržištu neće se povećavati cena poreza u Kraljevu. Članovi privremenog organa usvojili su danas i predlog odluke o koeficijentima za obračun na isplatu plata i dodataka predsednika, članova i sekretara privremenog organa. Na dnevnom redu našla se dopuna odluke o mreži javne predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita za vaspitno-obrazovni rad u mešovitim grupama, gde se u mesnoj zajednici Čukojevac dodaje nova grupa dece za poludnevni boravak, što je usvojeno. Usvojen je i predlog rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje mera energetske sanacije stambenih i stambeno-poslovnih zgrada priključenih na sistem daljinskog grejanja. Kraljevo je jedan od 16 gradova i opština koji u programu Ministarstva energetike i rudarstva i grad treba da selektira zgrade koje će biti energetski efikasne, a Kraljevo će imati korist u tome što dobija uštedu energije. Dali su saglasnost članovi privremenog organa mesnoj zajednici Miločaj da sredstva prikupljena od izdavanja objekta koji je svojina grada Kraljeva u iznosu od 144.000 dinara iskoriste za kupovinu 200 kubika šodera koje će iskoristiti za posipanje puteva na njihovoj teritoriji. Odlučeno je danas i da se urade izmene o imenovanju Odbora za bezbednost i zdravlje na radu za organe grada Kraljeva, gde je prethodni predsednik Radojica Kočović sada na poziciji člana odbora, a članica odbora Kristina Marković biće nova predsednica, što je jednoglasno usvojeno.